Na inicijativu Crkvene opštine Stubline i sveštenika crkve u subotu je realizovana akcija čišćenja i uređenja groblja. Meštani su se odazvali pozivu u velikom broju i došli da pomognu organizatorima akcije. Šta vam kažem, sramota je da pričam kako je bilo. Bolje da vidite ovako ovo kad je lepo ovako pokošeno. Šta da vam kažem, mislim grozno. Mislim, sramota je, pošto sam ja iz Stublina i ovako kad ti neko dođe na sahranu sa strane u Stublinsko groblje kad vidi šta je onda. Najviše ima plastike. Plastičnih čaša, flaša, kesa, to je ono najgore. I znate šta je najgore u tom svemu? Što se donose flaše, staklene, pivske. I to se ostavi u travi i kad radnici komunalnog to kose, oni ne vide da ima u travi flaša. Flaša pukne, staklo se porazbaca po travi i to je opasno. Ko ide posle ko hoda po toj travi da se ne iseče. Oko 50 meštana odvojilo je vreme da dođe i pomogne da se uredi groblje. Či videli ste, ima 4 traktora koji kipuju, koji će terati na deponiju gore da nam olakšaju taj deo. Evo ja sada pozivam i mesnu zajednicu da u dogovoru sa komunalnim uzme 2 kontejnera. Jedan kontejner ovde kod kapele da se postavi i jedan kontejner na vrh gore groblja novog gde. Tako da će ipak taj narod bacati u te kontejnere, a na ta 2 mesta mogu da dođu i vozila komunalnog preduzeća da pokupe to smeće i da oteraju. Uređenje groblja počelo je još prošle nedelje. Podršku meštanima pružila je lokalna samouprava. Hteo bih da se zahvalim prvo predsjedniku opštine Čučkoviću i komunalnom preduzeću, odnosno njihovom rukovodstvu, koje je izišlo u susret i pre jedno 6 dana poslali su 4 radnika, skip, traktor sa velikom prikolicom koji je pokupio jedan veliki deo đubreta i oterao na deponiju. To što ne može da se pokupi iz groblja, to smo mi danas angažovali da to ručno iznesemo i dogovorio se sa direktorom komunalnog da to postavimo sve na jedno mesto na novo groblje. I tu ćemo, oni će doći ponovo pa će to oterati. Tako, evo vidite danas kako je to malo lepše izgleda nego što je nekada bilo. Ukoliko se na groblje ne bude bacalo smeće, potrebe za ovakvim akcijama neće biti. Tome se i nadaju svi koji su došli da urede prostor na kom počivaju njihovi preci.